I kada nema pratiće nastave u školi, pratiće nastava kreće u životu. Što odvrćemo ovo kad... Aha, da. Čekajte ovo. Evo ti, oca, znači, odustajem, ja bolim prsti, znači... Krčilo nešto. I da ošafiš, nećemo će zašafiš. Mislim, da odiš, nećemo će zabiješ. Daj bre. Koliko sam se stisao, zasić je nešto iz mene. Šta ti smetaju zvukovi? Tišina, aj tišina, aj apsolutno tišina. Oj, ne može, brate, znači fizički ne može da se stisao. I došao fiš, neće može da šao fiš, znamo. Pa failni. Ako neće, silom ti uzdi milom. Evo, da. Joj, počekaj. Ruka boja. Ide sam. Ne. Vidi ga, ali vidi ovo, brate, ne može ovo, ali ne može šafir. Džaba teretana, brate, džaba trenzi, kad ti ne možeš ovo da odviješ, brate. Ne, usta. Brate, pazi komšije. Levo, desno dva. Jedan nazad, dva napred. Boli me stomak. Emisiju ne znam gdje teram. Ej, ej. Vidiš kada bi, nemoj ti. Pozdravim. Čekaj, što da radiš? Osjećaš će prst sebi na kraju. Gle, uzmem upalač, ugrejemo ga i onda ga tucamo. Bravo. I onda će lakše da se skine. Sviđa mi se ova poz. E, samo da spomenem, uspio sam da sklopim skate, znači osovine rade. Skate je fresh, tako da... Šta si... O, brat. Si dobro, brat. Pa ti si šao, majke. Dobro si. Kakav je skate? Preši.